U toku žurke došlo je do brutalne svađe Aleksandre Nikolić i Filipa Cara, jer je čula kako je on naziva pogrdnim imenima, što je kod nje izazvalo revolt i bunt, te ga je napala pred svima. Jedno drugom su uputili niz uvreda, a zadrugari su pokušali da smire skandal koji je izbio na imanju. Nema izvini, šta sam ja, droja i kuva, urlala je Nikolićeva. Zato što mu se sviđaš, ozbiljno je pukao za tobom, pravdao ga je Vuk. Ma klasična drolja, odbrusio je Filip. Mi iz Beograda smo gospoda, ti si jedna peder, jeba ti sve. Ti si seljačina odvrata, jedan kreten, majmun, degenerik, manipulator. Ima da te karaju, samo izađi, urlala je Aleksandra. Filip je nekoliko puta pljunuo Aleksandru, što je nju iznerviralo, pa je počela da ruši cveće po imanju. Mnogi zadrugari pritrčali su kako bi sprečili veći skandal koji je mogao da nastane, budući da je tenzija dostigla vrhunac. Plačeš, dramiš, a nigde suza nema, odbrusio je Vuk mob. Labude, nisi drolja, a ponašaš se kao drolja. Plačeš bez suza, dodao je car.